ovaj festival doživljavam nemoguće. Nosi ime Danila Laskovića, mog partnera u dve predstave. Proveli smo mnogo dana radeći na njima i mnogo noći pričajući o tome šta radimo u kafani. Porodicu mu poznajem i volim. I ono najlepše o ovom festivalu što mogu da kažem, da postaje takav da je dostojan imena koje nosi Danilo Dačevac.